pogled. Inficirala se rana, sve je nateklo od gnoja. No, obično grebotina proći će to samo od sebe. Možda je bila ogrebotina, ali više nije, pogledaj. Dobro. Pravi junak. Obično ogrebotina, bojiš se da pogledaš. Zašto bih se plašio? Nego samo neću da pravim problem oko neke obične posekotine. Stefane, ja uopšte više neću se natežem sa tobom. Izvini. Ja nisam tvoj lekar, a neću više da budem bolničarka. To ti nisam ni tražio. Nije u tome stvar, meni nije teško. Nego ja vidim da ti je rana svakim danom sve gore i gore, a ja ne umem ništa drugo da uradim nego da je prebijem. Dobro, proći će, ne brini. Kako da ne brinem, Stefane? 2 dana nisi izašao iz kreveta. Imaš temperaturu, buncaš, budiš se samo u hladnom znoju. Danas sam već bolje, vidiš. Svako jutro budeš bolje, a onda uveče budeš još gore nego prethodnih dana. Dobro, bit ću danas bolje, vidjet ćeš. Naravno da hoćeš. Zato što idem u bolnicu. U bolnicu? Jesi ti poludala? Ti si poludeo, zato što se svesno praviš slep. Dobro, ako mi ne bude bolje, otići ću u bolnicu, obećavam. Tvoje obećanje, ludom radovanje. Dobro, ako mi ne veruješ, ići ćeš sa mnom, u redu? Naravno da ti ne verujem, zato sam i rekla da idemo u bolnicu. Ajde, požuri, zakasniću u službu. Stefane, ti takav ne bi trebalo da ideš nikud. A za mene nemoj da brineš, ja sam javila da ću kasniti. Ajde, polazi. Radmila, veruj mi. Već smo ustanovili, ne verujem ti. Ti vidim, baš uživaš da me ponižavaš. Tebi ponižavaš to što brinem za tebe. Ne, nego što me teraš da idem u bolnicu koja je puna ranjenih vojnika koji nemaju ruke i noge, ja treba da idem sa nekom običnom malom posekotinom. Stefane, zato i idem u bolnicu da ti ne bi ostao bez ruke. Sad preteruješ. Dobro, ako i lekar bude tako mislio, ću se tebi izviniti. Da, tek što me poniziš pred celom bolnicom, jeli? Objasnit ću lekaru da sam te ja naterala, tako da samo sebe mogu da ponizi. Uostalom, šta brineš za druge ranjenike, niko neće ni znati da si bio tu. Osim ako ne odeš sam kod njih u sobu da im pokažeš svoje ratne rane. Ajde, polazi.